Poštovanje, dragi prijatelji, evo pravimo sada jedan sirup ili sok, to jest nešto između. Ovo ovdje, što vidite, podsjeća na koprivu, tako, ali to nije kopriva. Šta mirisno, lepo, lekovito, začinsko, kada se protrlja kroz prste, miriše na limun. Znamo, je li tako, da je to matišak. Uvrli smo ga iz naše organske bašte, dakle, lep, zdrav, neprskan, jednu veliku hrpu, jednu veliku vezicu. Tu ćemo sada da poklopimo, da ostavimo, dakle, da u vodi sa šećerom odstoji 24 časa u hladnoj vodi i na hladnom. Znači, stojeće sa šećerom. Dalje, sam matičnjak, sam po sebi, kada se protrlja, miriše na limun. Međutim, nikada ne može imati baš taj miris na limun kada se spremi. Ako želite da on miriše na limun malo više, onda ćete dodati, znači, na jednu ovu posudu u kojoj ćete staviti matičnjak, to je prilike od nekih 5 litra, to je po našem, da se razumemo, stavit ćete jedan limun koji ćete i seći na parčiće, na kolutove sa svekorom. Dakle, ne previše, ne treba to da bude limunada. Matičnjak i sam pusti malo nekog mirisa, to ne podsjeća baš na limun, ima nešto lepo, specifično, ali da bi podstaklo taj miris limuna, stavit ćete, dakle, malo limuna, a i ne morate, dakle, da se razume. Dakle, ako nećete da miriše na limun, ne mora da se stavi. Znači, sada stavljamo matičnjak u vodu sa šećerom i mi ćemo staviti malo limuna. Evo, nalili smo vodu, matičnjak vodom i stavili negde 500-600 grama šećera. Dakle, ova, da vam čisto objasnimo, ono sa koprivom što smo pravili, nešto smo pričali, tipa toliko vrhova, toliko ovoga, onoga, i prosto tu se, eto, pridržavamo toga, što se matičnjaka tiče. Njega pravimo tako što posudu koju uzmemo, konkretno ovu vanglicu, ona je zapremine 5 litra. Stavimo matičnjaka, znači, da bude 2/3 ove posude. Najmanje pola. A neće da smeta čak i ako napunite do vrha. Što više travki, to će biti ukusniji. To će koncentracija lekovitih sastojaka biti veća. I dakle, opet trudite se da pravite sirup ne po koncentraciji šećera, već po koncentraciji biljaka. Dakle, svakako ćete ga vi razvlažiti zbog koncentracije biljaka, to jest ovih lekovitih sastojaka biljke, a ne zato što je on presladak, znate. Tako da na ovih 5 litra, otprilike 10. deo, stavimo šećer. Znači, negdje 500-600 grama smo stavili. Naravno, matičnjak smo iseckali, kao što se vidi. I u toku tih 24 časa povremeno promešati zbog šećera, a i malo ovako lupati, to jest pritiskati, da bi se matičnjak što više ocedio i pustio ovih svojih korisnih, lekovitih, mirisnih i ukusnih sastojaka. Znači, kasnije idemo sa snimanjem dalje postupka pravljenja sirupa soka. 24 časa je prošlo, matičnjak i limun su odstojali, dakle, u vodi. Sada ćemo izvršiti gnječenje, dakle, ovog limuna i ovog matičnjaka, da bi iz njih, a naročito iz matičnjaka, što više ovih lekovitih, korisnih, ukusnih, opojnih sastojaka izašlo u sok.
Evo, samo ćemo malo prikazati to ceđenje. Ne bi snimak trajao predugo. Možete koristiti i rukavice. I ne morate. Pod uslovom da su vam ruke zaista perfektno čiste. Sada ćemo izvršiti filtriranje kroz cedilo. Naravno, nikada ne može baš sva ova količina biljaka da se prstima iznječi, malo uvek ovo nešto ostane, ali naravno kroz cedilo će se zaustaviti. I evo, sirup od matičnjaka je gotov. Procedili smo ga, evo vidite, ima lepu zelenkastu žutu boju. Ovde smo sada procedili u plastičnu flašu, prosto zbog transporta, jer to šaljamo dalje klijentima koji su naručili. Inače, za vašu i sobstvenu, naravno to će se posle presipati u staklenu flašu. Dakle, najbolje je to procediti i ostaviti u staklene flaše i u frižider na hladno. Dakle, da ponovimo, sirup, sok, nešto između od matičnjaka. Zašto nešto između? Zato što nismo stavili toliko šećera da bi to bilo gusto, ono poput sirupa iz prodavnice, da ima gustinu ulja, jer onda je, znači, to zaista toliko šećera da onda nema ni govora o nekoj lekovitosti ili šta već. Prosto, ovo je više sirup po koncentraciji biljaka, jer smo stavili 2/3 posude smo stavili matičnjaka, šećera smo stavili negde 500-600 grama na nekih 5 litara vode, koliko je ova posuda, dakle 10. deo od vode stavimo šećera, to odstoji 24 sata, naravno uz povremeno mešanje da bi se šećer otopio i da bi i malo, znači, pritiskati ovaj matičnjak, i jedan limun koji smo iseckali, to jest izrezali na kriške, da bi to malo više pustilo. Posle 24 sata to procediti, dobro ispritiskati, izmuljati, da bi što više matičnjak i limun pustili svoje sastojke, ovaj sirup, sok, i onda potom procediti u staklenu flašu. Eto, to je bio sirup, sok od matičnjaka. Od ovoga baš, od ovog litra, nećete dobiti kao od klasičnog sirupa, ali razblaživanje možete dobiti sasvim sigurno 2 litra. O matičnjaku kao o biljci nećemo sada nešto posebno da govorimo. Jednostavno, samo nešto ono osnovno, matičnjak je biljka koja izuzetno dobro deluje na nerve. Dakle, na mozak, na psihu čoveka, umiruje i slično, ali o matičnjaku neki drugi put, o biljci, kada je budemo brali u našem vrtu ili prirodi, sve jedno. Dakle, ovo je bio sirup od matičnjaka, sok, sirup od matičnjaka, pozdravljaju vas i vole plodovi prirode.